Poljoprivredno-veterinarska škola u Vranju ne samo da ima velike planove u pogledu praktične nastave, nego ih i ostvaruje. U voćnjaku smo u Aleksandrovcu, u voćnjaku pod Višnjom i razgovaramo sa Suzanom Vučković, profesorkom stručnih predmeta. Ovde ste sa grupom učenika, radite nešto, ali da bismo zapravo znali zašto to rade, recite nam koji je to projekat koji sada škola realizuje. Trenutno škola je u projektu koji je Znači, škola je ušla u projekat od strane Centra za razvoj Jablaničkog okruga vezan za organsku proizvodnju hrane. U projektu se nalazimo već 6 meseci, potpisali smo ugovor. Ovaj voćnjak počinjemo da negujemo na bazi, odnosno na osnovama organske proizvodnje, a to se podrazumeva minimalna upotreba hemijskih preparata u negovanju voćaka. Kad kaže minimalna upotreba, to ne znači da se ne koriste hemijski preparati, nego je njihova upotreba ograničena. Da bismo smanjili upotrebu hemijskih preparata, zaštitili voćke, potrebno je da koristimo mehaničke mere borbe i mi to danas upravo i činimo, tako što postavljamo mamce. Vidjet ćete da na stablima naizmenično se nalaze mamci u kojima ćemo naknadno staviti vodu i cimet, čime ćemo privući insekte i smanjiti njihovo brojno stanje. Time ćemo smanjiti potrebu za primjenom hemijskih preparata, a to je jedna od osnova organske proizvodnje. Koliko su učenici zapravo uspeli da sve te principe organske proizvodnje shvate, pomogli su naravno edukaciji? U okviru ovog projekta imali smo 5 nedelja edukacije za učenike. Oni su učestvovali u tim edukacijama, radili su seminarske radove, svi su se opredelili za PowerPoint prezentaciju. Imali smo takmičenje i 5 najboljih polaznika su se plasirali i odlaze u Austriju na studijsko putovanje u trajanju od 7 dana, gde će u inostranstvu videti praktičnu primjenu organske proizvodnje. I ne samo to, ostaje mesto još 2 učenika, dakle još 2 najbolja moći će da odu sa ovom grupom. Ovaj projekat nije samo na nivou naše škole, već su uključene i škole iz Surdulice, iz Leskovca, tako da je ostalo mesto još po 2 iz svake škole, ukupno 6, pa će preostalih 7 učenika, jer je u projektu učestvovalo 12, ići na takmičenje u Leskovac, gde će iz svih škola izabrati najbolje, tako da 2 mesta još uvek ostaju prazna i još 2 učenika, odnosno ukupno 7, odlazi na to studijsko putovanje. Vidimo da je ovde voćnjak u punom cvatu i da primenom svih tih principa organske proizvodnje zaista i može da se učini mnogo, a da se dobije proizvod koji je proizveden organski. Pa mi smo svi svesni današnje situacije da treba da brinemo o svom zdravlju, a jedan od načina je da proizvodimo bezbedno zdravu hranu, a organska proizvodnja upravo to omogućuje. Kakvi će rezultati biti i koliki će biti, da kažemo, rod u ovom voćnjaku, to ćemo videti, ali ovo je mlad voćnjak koji je grad dodelio školi, je li tako? Pa ovo je voćnjak koji je škola dobila pre nekoliko godina. Mi smo našim radom uspeli da ga revitalizujemo i održimo. Prinosi normalno neće biti enormno visoki, ali će u svakom slučaju cena na tržištu proizvedene hrane biti za 30% veća, što je jedan od uslova i možda razloga, sem bezbednosti hrane, da se ljudi opredele za organsku proizvodnju. Mogu samo još da kažem, ovim projektom smo uspeli da promovišemo organsku proizvodnju, tako da će neki od naših đaka na svojim gazdinstvima verovatno primeniti ovaj način. Taj način proizvodnje, da. I da kažemo da je prosto poljoprivredna škola pruža mogućnosti za upoznavanje sa onim metodama koje su najsavremenije. Pa mi smo bukvalno promoteri organske proizvodnje u našem Pčinjskom okrugu, mi smo prvi koji smo ušli u taj projekat u našem okrugu, a nadamo se da će ova proizvodnja zaživeti i da će se zainteresovati i ostali poljoprivredni proizvođači. Maestro.
Pa ima da se dogovorimo. Slikajte se tu tamo, pa ćete vas troje da pričate, da date izjavu i učestvali u projektu. Pa se plasiramo za odlaze, da se plasiramo na stroje sve i sve skuvali. Ja sam se plasirala i ima Miljana Đorđević je učenica treće godine poljoprivredno-veterinarske škole u Vranju. Evo, ti si imala priliku i sigurno svojim radom i trudom zaslužila da ideš na ovo studijsko putovanje u Austriju. Kako je do toga došlo? Šta si sve morala da uradiš? Pa mi smo imali na jednom nedeljnom prezentaciju na kojoj smo dolazili iz Leskovac i slušali smo predavanja. Od toga smo posle imali svako da odredimo, da izaberemo šta ćemo da pišemo do organsku proizvodnju. I mi smo izabrali i imali smo takmičenje. Ja sam izabrala organska proizvodnja višnje i pisala sam o tome. I plasirala sam se i prošla sam. Idem na putovanje u Austriju jula meseca. Sigurno se raduješ tome. Da, jeste. Da li možda potičeš iz okoline ili imaš li neko u svom posedu neko imanje možda? Da li tvoji roditelji, tvoja porodica ima neko imanje? Pa ima malo za svoje potrebe. Ali te interesuje sigurno? Da, interesuje. Zato si i upisala poljoprivredu. Da. Koliko misliš da će ta studijska poseta tebi da znači praktično? Pa dovoljno, zato što tamo obilazimo sve farme mladih koji su za to organsko proizvodnje. Da li misliš da je organska proizvodnja upravo ono što bi možda Srbiji bilo od značaja, s obzirom da je takva proizvodnja možda skuplja, ali se i plodovi... Pa bilo bi od značaja, zato što je organsko, jeste da je skuplja, ali tu koristimo manje substrata, manje ulažemo pesticida. Manje pesticida i sigurno organska đubriva. Da. Pored tebe putuju i tvoji drugovi. Šta je ono što ćete, pre svega sa kakvim idejom polazite tamo? Da samo vidite, obiđete ili da se možda i upoznate sa nekim prijateljima? Naravno da se upoznamo, da obilazimo neke farme, vidjet ćemo organsko, sve proizvodnja. Da li ste upoznati sa tim, imali u Srbiji ovakvih, evo, ovakvog dobra kao što vi ovde radite? Pa evo, naša škola ima organska proizvodnja višnje. A da li znate možda u Srbiji, da li ste se povezali sa još nekima ili to tek nameravate? Pa tek nameravamo. Evo još dva učenika koja se nadaju da će proći na takmičenju i da će možda i oni biti u grupi koja putuje u Austriju. Recite nam kako se zovete? Ja sam Nikola. Ja sam Vladimir. Nikola i Vladimir, dakle, koja godina? Treća. Ova proizvodnja, vidimo da vas interesuje. Šta je ono najznačajnije što ste naučili o organskoj proizvodnji? Da se u organskoj proizvodnji mnogo manje koristi pesticide, samo koji su dozvoljeni u organskoj proizvodnji, i da je organska proizvodnja veoma manje ima količinski, ali je više isplatljiva na tržištu. Da, cene su veće i vidimo da to pre svega evropsko tržište mnogo traži. Mnogo je zdravija hrana i u toga se sve više i više traži. Traži, da. Da li možda vaše porodice imaju imanja pod voćem, pa tu možete da primenite neka svoja znanja? Pa sad trenutno ne. Ali Vlada? Ja imam tu u kući voć neki vinovu lozu, ali nije u velikoj količini, samo za svoje potrebe. Ali, evo, ovo je način da se mnogo nauči i možda primena ova znanja. Da. Da, naravno. Pripremate se za takmičenje? Da, idemo na takmičenje u Leskovcu, pošto nismo prošli u ovog pet kandidata prva. Pa za još dva mesta možemo da se izborimo sa školi iz Leskovca. Dakle, sada je na vama sve ostalo da se spremate, da učite i da se pripremate neki projekat, verovatno. Yes. Da. Kakve su šanse? Pa nadamo se da ćemo uspešno proći. Bar jedan od nas dobije. Da.